Razgovaraju otac i sin. Sin kaže ocu: Teta, kupio sam neke tablete za ubrzavanje rada mozga. Ja, sine, pa super, pa reci mi, ili si sad barem pametniji? Nisam, sad sam i dalje glup, ali brže. Sudstvo, haos. Zdravstvo, haos. Obrazovanje, haos. Ekonomija, haos. Kriminal, organizovan. Kaže žena: ajde da mi zameniš ove pločice u kuhinji, vreme. A na to će muž: čekaj, znaš šta ti ja ličim, na keramičara. I ode u kafanu. Sutradan kaže žena: ajde da popraviš ovaj bojler, nešto je puklo. Znaš šta ti ja ličim, na vodoinstalatera, mani me pre ženu. I ode on. Sljedeći dan kaže ona njemu: dobro bilo da okrećeš ovaj hodnik, aj molim te. Znaš šta ja ličim, na molera, bre, normalno. I ode u kafanu. Vraća se on sljedećeg dana kada ono sve sređeno. Bojler, hodnik, pločice. Pita on: pa ko je ovo završio? Komšija. Komšija, a? I što je tražio za uzvrat? Pa ili da mu napravim kolača ili da vodimo ljubav. I ti si mu napravila kolača, ili tako? Pa na šta ti ja ličim, na poslastičarnicu? Razgovaraju dva piroćanca i kaže ovaj prvi drugom: sinoć sam bio kod devojku i kad ono nestade struja. I si iskoristio situaciju? Jesam. Ukrao sam i televizor. Dva pijanca se sretnu i kaže prvi drugom: ali mogu ja prođem tu kroz vas dvojicu? Može, ali samo jedan po jedan. Prijavi se na kanal za još viceva. Budi aktivan, ostavljaj komentare i šalji vicevi, bit ćeš sa mnom u videu. Budi aktivniji od ostalih članova i čeka te besplatna majica, ako postaneš radnik meseca.